polazna, gde je naše grobova kao u polju božura. Nemih svedoka svih vekova silnih podviga junaka koji radije su stradali na nogama. Zar su plodnu zemlju nahranili oni kostima, da danas bismo ćutali dok nam je sila otima? Zar je bitno da li sam s Metohije ili s Dorčola, da bi me zbog nepravde sama duša zabolela? U ovoj borbi ne vrede ni avioni, vrede udžbenici školske u kojima jasno stoji ko je uzdigao hram. Ko skrnavio je oltar, koje nasleđe je čast večna, a šta je sramota? Ni bombe ni glasanje ne izbrisaše Lazara, dokle generacija nova na njemu stasava. Izgubljeno nikad nije ono što je sveto, u nadi rasti crven cvete da braćete opet neko. Moj kompas je tvoj koren, u grudima srce moje, bez njega sam za novcem, bez milosti putem prokleti. Kolađi od papira koje brode laže morem, u suštini samo tonem. Stalno pitate vi mene šta mi znači Kosovo, nije vam jasno, objasnit ću vam ponovo. Kosovo je seme iz koga sam ja poniko, izvor i korito iz kog je narod poteko. Kažu nam zli jezici da Kosovo je propalo, neverni i slabi kažu Kosovo je gotovo, a ja vam svima kažem samo Kosovo je oteto, rušeno i spaljeno od dušmanina prokleto. Čudno vam što gradsko dete nema neke druge teme, sad je takvo vreme, svako gleda samo sebe. Živimo bez vere, bez nade i bez želje, zidamo kule a zaboravljamo temelj. Jer narod bez porekla to je presušena reka, bez majke mi smo čeda što su ostala bez mleka. Al tu na mestu starom gde je Milo život dao, vođen Lazarovom pravdom opet vas misluće narod. Jer u nama i dalje živi predskazanje, kosovski zavet koji